Suzo, dobar dan tebi, dobar dan svim gledalcima Radio Televizije Vranje. Ti si sigurno već pomenula da se danas održava sednica kriznog štaba na kojoj će biti reči o trenutnoj situaciji u Vranju, u Pčinjskom okrugu, koje mere treba da se preduzmu u narednom periodu, ali o tome ćemo vas izveštavati tokom dana koji su to zaključci doneti na sednici kriznog štaba. A o trenutnoj epidemiološkoj situaciji i o broju novoobolelih razgovaramo sa našim sagovornikom, to je epidemiolog dr. Slađan Stanković. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program i ovoga jutra. Dobro jutro. Evo, recite nam kakva je trenutna epidemiološka situacija. Čini mi se da je broj novoobolelih veći nego juče i prethodnih dana. Epidemiološka situacija prethodnih dana se menjala iz dana u dan. Ona je sada trenutno izrazito nestabilna, dakle tokom jučerašnjeg dana od 60 uzoraka 9 je pozitivno na koronavirus, 8 sa područja grada je novoobolelih osoba, jedna osoba sa područja opštine Preševo. Dakle, nestabilna epidemiološka situacija, registrovanje velikog broja obolelih u odnosu na prethodnu nedelju i odnosu na septembar mesec kada smo imali oboljevanje po 1 do 2 slučaja tokom dana. Dakle, u Vranju su registrovani slučaje oboljevanja, znači tokom celog septembra, nije se prestao, znači sa registrovanjem oboljevanja, ali sada posljednjeg dana, eto, epidemiološka situacija je poprimila taj malo pogoršani karakter. U ovoj situaciji je neophodno da što pre kontakte sa obolelim osobama stavimo u izolaciju, u toj kućnoj izolaciji, i da ispitamo tokom današnjeg dana njihove kontakte, znači u kolektivu tamo gde rade, i da takođe i ti kontakti budu stavljeni u kućnu izolaciju u trajanju od 14 dana kako bismo onemogućili prenošenje virusa i kako bismo onemogućili pojavu novih izvora zaraze i nekom progresijom pogoršanje te epidemiološke situacije. Kada su zdravstveni radnici u pitanju, kakva je tu situacija? Da li, oni smo odavno o tome pričali, da li ima novozaraženih među zdravstvenim radnicima u Vranju? Nezvanično da, mi ćemo tokom današnjeg dana ispitati obolele putem tog epidemiološkog ispitivanja koje sprovodimo i u porodici obolelih i na radnom mestu, i preduzeti mere iz naše nadležnosti. Dakle, sve te osobe će biti u kućnoj izolaciji, u skladu sa kliničkom slikom bit će lečene ili u bolničkim uslovima ili, znači, u kućnoj izolaciji uz odgovarajuću terapiju. Kažem, najbitnije je što pre preseći te puteve prenošenja, staviti osobe u izolaciju i naravno sigurno da će da se mere koje se tiču kolektiva biti pooštrene, znači bit će doslednije poštovanje mera što se tiče te neke kontrole ulaska i u zdravstvenu ustanovu i u druge ustanove, kontrola nošenje maski u zatvorenom prostoru, znači u javnim ustanovama takođe merenje temperature, provera, znači u radnim organizacijama takođe je neophodno da se radnici putem tih upitnika koji su ranije funkcionišu, da se izjasne o svom zdravstvenom stanju, kako ne bismo u ovakvoj nestabilnoj epidemiološkoj situaciji, dakle, doveli do toga da se broj obolelih i dalje raste. Koliko je sumnjivih osoba među zdravstvenim radnicima koje se trenutno ispituju? Znači, sumnjivih su 2 zdravstvena i 2 nezdravstvena radnika. Mi ćemo tokom današnjeg dana, znači, pozvati te osobe i preduzeti mere iz naše nadležnosti. Vi ste svakodnevno u kontaktu i sa školama, sa predškolskom ustanovom Naše dete. Imali smo jedan slučaj, vi ste to rekli prošle nedelje, da je jedan učenik u osnovnoj školi zaražen i trebalo je da se preduzmu mere, da se proveri da li su ostali učenici izloženi zarazi. Kakva je tu situacija? Da li ste obavili sve ono što je trebalo? Tamo se situacija epidemiološka, znači, odvija uredno, normalno, tamo je sve stavljeno pod kontrolu. Znači, ta grupa učenika gde je oboleo učenik, odnosno učenica, ne pohađa nastavu ove nedelje, dakle, elektronski se odvija nastava. Tamo je, znači, sprovode se mere dezinfekcije u školi, za sada nema razloga za obustavu nastave, dakle, u skladu sa preporukama koje je dalo Ministarstvo zdravlja. Mi smo, znači, izvršili tamo epidemiološki nadzor, upoznati smo sa situacijom i, kažem, za sada nema rizika od daljeg širenja infekcije u toj osnovnoj školi.
Dečja nedelja je u toku, aktivnosti u vrtiću su svedene na minimum uz poštovanje svih epidemioloških mera. Da li mislite da će tu možda doći do nekog rizika ili ne? Pretpostavljam da ste u kontaktu i sa predškolskim. Ja se nadam da će tamo da se poštuju mere tog nekog rastojanja, te neke distance, mere nošenja maske, mere razređenja, znači na jednom prostoru kada je veliki broj ljudi, postoji rizik naravno, ali i tamo će sigurno u skladu sa uputstvima da se ta manifestacija proslavlja, tako da je neophodno znači imati to na umu i biti obazriv, znači bez obzira što se ja ne znam, misli da će biti na otvorenom prostoru ili u zatvorenom, svejedno treba držati to rastojanje i treba razrediti broj ljudi tamo koji se nalazi na toj manifestaciji. Najveći rizik je trenutno gde? Evo, bašte više ne rade, povučeni su kafići, bukvalno zatvoreni prostor. Da li je to možda rizik veće okupljanja? Sigurno i tamo treba sprovesti kontrolu što se tiče ugostiteljskih objekata, bez obzira što se radi o prostoru koji može da radi, znači po preporukama da se odvija, znači ta delatnost, neophodno je proveravati, kontrolisati to rastojanje između stolova, broj ljudi koji sedi za stolom, znači tamo je preporučeno dve osobe, osim ukoliko nisu članovi porodice. Neophodno je u ovoj situaciji, znači, sve kontrolisati. Eto, neophodna je sada i aktivnost inspekcijskih organa, eto, da bismo situaciju držali pod kontrolom, jer je zaista period godine kada se vraćamo u zatvorene prostore, kada više nismo na otvorenom i postoje rizici, dakle, pored koronavirusa prisutni su i drugi virusi u cirkulaciji, ali mi moramo da uvek pomislimo na koronavirus da bi ga isključili, znači, u tom prvom nekom naletu. Doktore, hvala vam na ovom razgovoru, vidjet ćemo se već sutra sa nekim novim informacijama, nadamo se lepše. Hvala vama. Suzana, eto, čuli smo šta kaže epidemiolog dr. Slađan Stanković. Nestabilna je epidemiološka situacija. Ja se nadam da nismo probili termin, jer ono što naše gledalce sada očekuje su jutarnje vesti. Toliko što se tiče ovog uključenja. Studio.